Poštovani gledalci, dobrodošli na YouTube kanalu Serije i filmovi 3 minute. Pogledajmo što nas očekuje u narednoj epizodi Vodomar. Nakon saznanja koje je odjeknula iz novina, će razočaran deda pitati. Šta se događa? Reci mi. Strina će reći. Aga, izašle su vesti iz novina. U međuvremenu će Kazim napasti Ferita i reći. Jesi li ti čovjek koji će se igrati sa mojom čerkom? Sa njenim ponosom i dostojanstvom. Deda će nakon saznanja poluditi i reći. Dovedite mi Ferita. Ferit će stići do dede da mu poljubi ruku, ali deda će smaknuti ruku i reći. Ne pokušava iskoristiti moju ljubavnost. Tamo gore postoji Bog. Pitat će te. Nakon razgovora će se Ferit obratiti Seiran i reći. Tvoj otac je bivši dečko. Jeli su se puno voljeli? Kad si se ti pridružila, porodična sreća je bila potpuna. Ferit je video kako se uplašena Seiran približava Kazimu i Jusufu, jer se boji za svoju budućnost. I opet kao i uvek, nisam ništa kriv, reći će Ferit. Seiran će odgovoriti, ti si kriv, oženjen si, a imaš devojku. Ferit će nakon razgovora poluditi, pa će početi da baca stvari po kući. Seiran će nakon svega reći, tebi je stvarno potrebna terapija. A Jusuf će počnuti Ferita. Reći će, Seiran Isunu je poverio meni. Shvatio je da ti ne može verovati. Te reći će Ferita jako pogoditi. Kasnije će Kazim doći kao čuvar u kuću da odvede svoju čerku Seiran. Plan mu neće uspjeti jer će ga uhvatiti. Doći će do dede koji će odmah reći. Dobrodošao, Kazime. Kazim će odmah reći. Došao sam po svoju čerku. Da li će deda dozvoliti da Kazim odvede svoju čerku? To ćemo vidjeti u narednoj epizodi. Epizode možete pratiti svaki petak na Star TV od 18 časova.